Danas ćemo naše pacijentkinje raditi mezoterapiju lica. Često nas pitate šta je mezoterapija, koje su indikacije, kada je pravo vreme da se počne sa mezoterapijom itd. Mezoterapija podrazumeva ubrizgavanje različitih aktivnih supstanci, vitamina, aminokiselina, hijaluronske kiseline i drugih supstanci u srednji sloj kože. Time koži dajemo supstance neophodne za njenu regeneraciju i hidrataciju. Indikacije za mezoterapiju su suva koža, tanka koža, fotooštećena koža, pojava prvih znakova starenja kao što su fine bore. Mezoterapijom takođe donekle možemo posvetljati tamne podočnike. Koristit ćemo Revita Care koktele, tačnije Revita Care P3-2 koktel. Oni inače važe za kvalitetnije koktele na tržištu. Evo, upravo smo završili naš stepen mezoterapije. Vidimo da je prisutno lagano crvenilo i ispupčenja na mestima gde smo aplikovali mezokoktel. To nestaje u narednih par sati, tako da sutradan obično lice izgleda potpuno normalno. Ono što je jako važno je da 24 sata nema šminkanja. Za lice se koriste blagi sapuni za umivanje i antibiotski gel ujutru i uveče par dana. Evo sada Jasna može da nam kaže kakvo je njeno iskustvo, da li je puno bolelo? Pa iskreno mislila sam da će više boleti, nije ništa posebno pošto se prvo nanosi taj anestetik i stvarno umanji bol, malo samo voda, tu je najviše sada i crveno, ali ništa specijalno.